konjarniku Misirdijeve bebe. Ima snega na srpskim planinama, vidjet ćete na Facebooku i na Instagramu. Mnogo onih koji su imali vremena i para da odu već do nekih od skijališta i pohvalili se kako uživaju na prvom snegu. To ćete vidjeti, ali nećete vidjeti koliko će života i ove godine da spasi Gorska služba spasavanja, jer se svojom nesrećom niko ne hvali, a oni su tu da pomognu. Iz Gorske službe spasavanja na studiju B, Bojan Marić, član instruktorskog tima. Dobro jutro, Bojane, hvala što ste tu. Je li već bilo intervencija na ovom prvom snegu? Pa još na sreću čovjek nije bilo, ali evo sad kreće zvanični ski opening za faktički od sutra. Sezona je krenula, ali od sutra se očekuje veći broj ljudi, tako da bit će sigurno već u prosjeku bar 5-6 povreda za ovaj početak. Šta su prvi rizici na prvom snegu? Prvi rizic, pa dakle, nepripremljenost, to je nesvesnost svoje, dakle, pripreme ljudi precenjuju sebe vrlo često i onda uđu u problem, dakle, ili suviše brzaju ili ne obraćaju pažnju na druge skijaše i tako da najčešće dođe do povreda. Kako je u stvari dežura Gorska služba spasavanja i gde sve u Srbiji? Pa, Gorska služba spasavanja, dakle, ima nekoliko stanica širom Srbije koje je zadržano po regionima, a što se planina konkretno tiče, kada je ski sezon u pitanju, naše dežurstvo su na Kopaniku već od 1980. godine, dakle to je stalno dežurstvo od sad kreće sezona pa sve do kraja aprila, početka maja. Ista situacija je na Staroj planini i na Zlatiboru i od prošle godine također radimo skijalište na Divčiboru. Dobro, i u svakom trenutku, dakle, tu je veći broj spasioca na Kopaniku dežura po 12 spasioca, na ovim drugim planinama koje su manje skijališta, nešto manji broj spasioca i u svakom trenutku, ukoliko se nešto desi, dakle, naši kolegi izlaze na intervenciju i pomožu nesrećenim. Ko ste vi u stvari? Šta su vaše osnovne profesije? Pa mi smo, dakle, mi smo ljudi koji vole ovime da se bave, prevashodno. Dakle, među nama ima i inženjera, i doktora, i studenta, i svega živog. Dakle, nama je ovo neko sekundarno zanimanje, neki hobi koji smo, dakle, rešili da spojimo to lepo i korisno, neke stvari kojima se mi bavimo i da kažem, da pustimo to u neku dobru namenu. Dakle, svake godine Gorska služba organizuje neki osnovni kurs gde rekrutuje nove ljude. I ima vas dovoljno? Ima nas dovoljno, dakle, oko nekih 220-250 ljudi godišnje overava licencu. Do sada je kroz sistem obuke od 1952. godine, kada je služba osnovana, prošlo, to je oko 1100 ljudi. I naravno, godinama se to zanavlja. Dolaze novi. Dolaze novi, imam tu skijaša, speleologa, planinara, ronioca, ima žena, tako je ove godine bilo, tako je bilo, imali smo 4 polaznice na kursu, 3 su uspešno završile i očekujemo da vidimo kako će se oni integrisati u sistem. Da se u Beogradu sretnete sa Gorskom službom spasavanja, a da ne znate lično nekog od njih, postoji šansa jedino na Expo Zimu, to je sajam zimske opreme turizma i rekreacije, počinje sutra na Beogradskom sajmu u hali 4 i traje do nedelje uveče. Biće tu prvi put i naš skijaški reprezentativac Marko Stevović, ali bit ćete i vi, bit će razne velike kompanije, profesionalci, ali i ljubitelji svega što zima nosi sa sobom. Tako je, mislim, idealna prilika za upoznavanje bliže sa radom Gorske službe spasavanja, gde će ljudi mogu da vide neku opremu i vozila koje mi koristimo u svakodnevnom radu. Takođe, oni koji se spremaju za skijašku sezonu i planinarenje, dakle, imat će idealnu priliku da dođu u posed, da se informišu i da kupe neku opremu koja može sutradan spasiti život. Tako da pozivamo sve građane u što većem broju od sutra u hali 4 da dođu i da se upoznaju i da se informišu. Gde je vaš raspored za dežurstvo ove zime? Biće na Koponiku prvo za novu godinu, to je neka novogodišnja smena 7 dana, a onda nakon toga zavisi od vremena i od poslova. Svi se, kažem, niko ne živi od ovoga, svi imamo neke druge poslove, pa nadam se da će biti prilike da se uzme ponovo odmor i da se ode Volvik ponovo. Ja lično Staru planinu dobiđem, tamo mi je posebno drago, tako da ima toliko prelepih predela ovde u Srbiji koje treba obići, samo neka ljudi idu. Ja skitam i svi mi privatno idemo po prirodi koliko god nam vreme dozvoljava vikendima. Lepa nam je Srbija. Oda. A ne znamo dovoljno. Oda. Hvala mnogo. Hvala i vama. Bojan Marić, Gorska služba spasavanja, mi smo sezonu otvorili i snimat ćemo ove, kao i svih prethodnih godina, biti neprestano u kontaktu. Vi se potrudite da ne budete. Brinite o sebi za početak i ostanite tu.